Monodramom na kafi kod kneginje Ljubice u izvođenju Vjere Mujović, glumice Narodnog pozorišta u Beogradu, otvorena je sezona na letnjoj sceni Nenad Ciganović u Pozorišnom muzeju u Zaječaru. Vanja, naša je tamo, ona će o tome. Vanja Čolić, o kakvom programu je reč? Reč je o muzejskom pozorištu. Dakle, jedna nova kategorija u pozorišnom izražavanju koja baš i nije tako nova, bar ne na ovim našim prostorima, mislim na Srbiju, jer Narodni muzej u Beogradu počeo je sa ovakvim programima od 2009. godine. Naravno, reč je o programima koji afirmišu sve poznate istorijske činjenice o nekim znamenitim ličnostima. Između ostalog, tako je nastala i monodrama na kafi sa knjeginjom Ljubicom, koju izvodi, kao što si kazala, Goco, Vjera Mujović. Ja pretpostavljam da mi možemo da vidimo i sliku sa otvaranja praktično sezone na letnjoj sceni Nenad Ciganović u Pozorišnom muzeju u Zaječaru. Ne samo da jedino profesionalno pozorište van Beograda, Niša i Novog Sada je u Zaječaru, već i prvi pozorišni muzej koji je za sve ovo vreme stvorio sopstvenu publiku, jer su naprosto programi kvalitetni. Sa nama je i direktor Narodnog pozorišta Zoran Radmilović. Pa nam recite, šta ste pripremili za ovo vrelo leto? Neka pozorišta, evo, sad u junu i ovih dana već završavaju sezonu. Nama sezona traje na sreću cele godine, jer imamo tri scene. Pored ove, evo, u pozorištu imamo i jednu malu scenu od 206 mesta, u onoj zgradi divnoj u Kotlujevcu na obali Timoka, i treću scenu, letnju scenu u dvorištu pozorišnog muzeja od prošle godine. Celo leto radimo, imat ćemo u muzeju, dakle, male pozorišne forme, monodrame i druge manje pozorišne forme. Imat ćemo otvaranje izložbe slika, promocija knjiga, muzičke programe, filmske programe, tako da će svi oni koji žele da kulturu i preko leta imaće prilike da to urade. Na ono što je najznačajnije, to je da smo još uvek, evo, stojimo na tome da ti letni programi budu besplatni, i mislim da je to radost i za jednu veliku kategoriju stanovništva koje nemaju dovoljno novca, a uvek ima takvi koji vole kulturu, a nemaju dovoljno novca. Pored toga, evo, u pozorištu ta naša sezona će trajati, boga mi, duboko u jul, a već ćemo u avgustu ili u drugoj polovini avgusta krenuti sa pripremom nekih predstava za narednu sezonu. A umeđu vremenu takođe pripremamo i dva naša festivala za jesen, dakle za kraj septembra, početak oktobra, festival Mali pozorišni formi, a za oktobar, drugu polovinu oktobra, čuvene naše tradicionalne dane Zorana Radmilovića. Recite mi, u toku leta će biti bogat filmski program na letnjoj sceni Nenad Ciganović? Kako da ne, pored tih monodrama i manje pozorišne forme, imamo, evo, već traju filmovi, ciklus filma Francuske posvećen sportu i na dolazećoj olimpijadi koja se tu u Parizu održava, ili će se održati. Onda nakon toga ćemo imati ciklus italijanskog filma, pregovaramo i sa drugim zemljama, tako da će biti mnogo, mnogo drugih programa. Imamo dobar muzički program, evo, bit će tamo klasike, bit će neke druge muzike, bit će horske muzike, tako da će svaki par dana u tom divnom prostoru se nešto dešavati. A pored toga, evo, naše pozorište Pute, već večera smo u Negotinu sa divnom predstavom za decu Pepeljuga, za već 13. evo da najavimo i to. 13. smo u muzeju Vuka i Dositeja u Beogradu sa divnom našim fenomenalnom predstavom, monodramom Čučuk stana, koja je već osvojila mnoge nagrade u Srbiji i u drugim zemljama, i planiramo za leto još mnogo što trebalo bi da odemo u Nikšić i još mnoge druge priče. Hvala vam najlepše što ste bili gost jutarnjeg programa. Za kraj ovog našeg uključenja iz Zaječara, podsećanje publici Pozorišnog muzeja, gde je bogat program. Čuli ste šta je sve najavljeno za leto. Dakle, samo blagovremeno morate obezbediti svoje mesto, jer broj mesta je ograničen, programi su jako zanimljivi i uvek se traži ulaznica više, Goco. Toliko iz Zaječara za ovo jutro.
Vanja, moja preporuka od srca je da se pogleda monodrama na kafi kod knjeginje Ljubice. Ja je lično gledala i imala sam tu priliku da dok smo gledali monodramu smo pijuckali kafu i jeli ratluk. Ne znam da li će to biti običaj i sada, ali zaista sjajna priča, sjajna životna ispovest jedne sjajne osobe. Eto, tako bih mogla da kažem. Hvala ti mnogo na ovom uključenju.